A viši Australi, da nas više malo Australi, da, koja je ova ekvatorijalna Gvineja koja je bila, šta je da, bilo? To Lucidan san u kom smo se sjeli ja i Teša posle duže vremena. E, možda ispričaš šta se desilo? Ovaj, pa sad skoro, inače zadnji put smo se dopisivali, što sam kasnije utvrdio, tamo negde pre 3 godine, ovaj, baš 14. meseca, da. 14. februara. To se inače kod nas slavi tad dan zaljubljenih. A ovaj, kod vas Valentinovo, inače Sveti Trifun, kod nas. U toj... A to nisu ista osoba, nije? Pa nije, ali nema veze. Da, nije duh to sad, je isti. Da. I sad ovaj, sreli smo se ja i Teša još par puta ovaj, na ulici, međutim ono, nismo se dopisivali od tada i neko jutro mi stiže poruka, ne znam, tamo negde u 10 ujutro od Teše i sad im šta mi je napisao. I kaže, moram da ti priznam nešto, brate, i, odnosno da ti napišem, pošto sam čitao neku knjigu kao iz psihologije, kao kad imaš neki baš san koji je ono vividan, da je najbolje da ga zapišeš ili ga odmah nekom ispričaš. Gde on piše meni u snu kao sanjao sam da smo u Gvineji. Ekvatorijalnoj Gvineji. Tako je. Malabo, da, kaže, ovaj, lobi nekog hotela. Ovo, ja sam tu bio poslovno i kao u jednom trenutku nalazim na tebe i Mikrija. Mikrija isprati BG grupe, legendarne. I da. Kaže još neke crnce. Da. Razumeš, i vi ste ovaj, snimali tu spot kao. I ja čitam poruku, ne verujem. Znači, i stvarno sam pričao s tobom. Iz kog je sad ovo univerzuma iskočilo. I priča, kaže, čak smo i pričali. I ovaj, ja sam se ismio, rekao, ajde, nek se i obistini, rekao, Bože zdravlja, pa i da se sretnemo tamo. Do godine u Gvineji. Da, do godine u Gvineji. Da, to. Ekvatorijalno, znaš, ima i Gvineja i Gvineja Bisao, imate tu više Gvineja. Da ne bi uvrijedio Bisao ovavljene, kako se zove. Pa ne znam za koju Gvineju Teša radi, ali ne sumnjam. No. Da, da. Ali čak je dobro se to, dobro, mislim, ja, ono, kad nekakav san sanjam i zapišem se, znaš, kao, ali ne sumnjam da je bilo tu na ekvatoru vrelo, znaš. Znaš kao, doživio sam ono brutalno. Nisam ispričao ceo san. Da, jel ispričao san? Nije, nastaj, izvini. Aha, ne, jel ispričao ceo san? Da, to je to, ja sam to se začutio, ono, pričam sa njimi, brate, snimanje odakle spota, si ti ovdje? Kakva su snimanja spota tu su bili, ono... Sve i žene su neke bile, da, crnkinje. Crnkinje neke. Da, s kime će da snima spot, neće valjda sa muškarcima, ono, nije... Nije. Toliko modern folk. To, lažete. To je sad novo dodao, znaš. To bi bilo previše. Imam hetero san. To bi bilo previše moderno. Da. Čak i za nas. To. Sinke tamo, ej. Sinke, u duhu Pintarića. Htio si nešto kažeš, Rale. Ne, rekao sam ovo, htio sam reći da, kad, ja kad sanjam, znaš ono kao, da. Sanjao sam nešto. Rale, stani, moramo počupo kavu. Da, pa vidim da ja je pričkavo. Samo ćemo nastaviti, ajde. Da vidimo potom po sviću. E, čekaj, se sad nastavlja ili ja? Ili ćemo iz početka da krenemo? Ne, nastavljamo. Kao, kreni iz početka, burad, sve je pogrešno. Šalim se. Ne imaju snimak, nego kablovi. E sad šta je pora, razlog zašto je ovo ovako, zašto nije uživo, pa može. Bilo na jednom i uživo, tako. A lepo je otpić. Uf. Pinta, baš. Kako to je Pinta bio kablove? Da, to je prvi live. Prvi live, znači kao radimo prvi live u povijesti podcast, vidi Pinta piše, spotakne se i sve ove kablove počupam. I ugasi se live, ali smo... Joj. Dobro, sad više nećemo zapijen. Reci kada. I ozdravit će duša tvoja kakvi. Ali znaš zašto? Zašto je van studija? Moraš ti mati tako upravo to. Ne, vidi, ja. Je van studija i nemaš koordinaciju. Kako ti brani, evo ja, ti vidiš, e. Teša profesionalac, znaš. Da. A i druga stvar, ova cijela postavka koju ste napravili za ovu sobu je profi, zato da. Što... Pomalo se osjećam kao kod Dejana Lučića u Center hotelu. To. Teši samo nastaviti sam. Aha. Okej. Okay. Može, a? Može. Ne. Teo si nešto kažeš, Rade. Da, da, ja kad sanjam, znaš, ocenjam nekakav san i onda se probudim ujutro. No. Kako dobar SF roman, kako dobra radnja, odmah će to zapisat. Ovo će biti to priča, zapišen si 2 sata kasnije, znaš koja sramota bude, ono je... Gledam, zašto sam ja ovo zapisao, znači ono najveće nebuloze, ono što možeš zamisliti. Kuš, ali onak, znaš, kad se probudiš pod ovima, mi snam, ono, naravno, ono, tako ono, nekako nabrijano. Ali mnogi naučnici kažu da se baš ono tu kriju neke informacije koje bi trebao da iščupaš, ono... Mislim, ne mora po defaultu da bude baš tako, ali ima i takvih teorija, znaš. A i mnogi su kao dolazili do nekih saznanja, ono, a i mnogima su se i anđelija i sam Bog javljao u snovima, tako da, ono... Da, šta su uopće snovi? Da, šta su uopće snovi, ono, to je meni uvijek bilo fascinantno. Si imao lucidne snove?
Pa možda i jesam, ali mislim svakako jesam. Svaki šta je lucidan san, to ti je ono stanje kad ne znam, zapravo si spavao sat vremena, da. Ali imaš utisak da je ono u tih sat vremena prošlo ovaj, ne znam, 100 godina u snu ili ne znam, prošlo je 4 dana, 5-6 dana ono. I trgneš i shvatiš da si ono spavao samo sat vremena, a tebi u tom snu prošlo pola života, razumeš? Možda je to negdje sa što je negdje ono dokazano kao bilo, znaš, ima ona teorija kao da li smo zapravo mi živi, jer ovaj, kažu kad bi ovaj, umrli, mozak je živ još 8 minuta i onda on upada u to stanje te lucidnosti, razumeš? Gdje on može da u tih 8 minuta doživi ceo jedan život. Zato kažu da ono ljudi često koji su se vraćali iz kliničke smrti, da im je ono prolazio život pred očima ceo, jer su upadali u to stanje. To kažu ove, u budizmu, bardo. I kaže, ove, ko ti garantuje da mi ove, smo zapravo i živi, da nismo već mrtvi i da smo u tom stanju od 8 minuta, razumeš? I da je ovo veće tih 8 minuta. Da, veće tih 8 minuta.